Sve počinje sa dečakom po imenu Steve koji nas uvodi u divlji svet Minecrafta. Govorimo o nadsvetu, površini glavnog sveta, beskrajnoj peskovitoj avanturi punoj epskih priča koje tek čekaju da budu otkrivene. Još kao klinac Steve je sanjao da postane najbolji rudar na svetu, vođen ljubavlju prema istraživanju, građenju i stvaranju, ali svaki put kada je pokušao da uđe u lokalni rudnik, jedan namrgođeni starac bi mu stao na put. Postojalo je strogo pravilo. Deci nije dozvoljeno, samo odraslim. Vreme je prolazilo i Steve je konačno odrastao, ali život mu nije išao po planu, završio je prodajući kvake za vrata. Isti dosadni posao svaki dan iznova. Osjećao je kao da mu život polako propada. Jednog dana, dok je ručao setio se tog davno zaboravljenog sna iz detinjstva. Sa novim žarom u srcu, odlučio je da se vrati u rudnik. Ovog puta ništa i nikoga neće zaustaviti, i zaista, uspeo je. Iako je starac i dalje bio tamo, Steve je progurao i počeo da kopa kao lud, kao da pokušava da nadoknadi sve izgubljeno vreme. Tada je pronašao dva čudna artefakta, jedan kristalni kockasti predmet i drugi nazvan kocka stvaranja. Kada ih je spojio, bum, otvorio se portal ka magičnom mestu, nadsvetu, svetu u kome je sve moguće. Naišao je čak i na Roze ovcu i od njene vune je izgradio 3 neverovatne kuće, postajući arhitekta svojih snova. Tokom svojih avantura, Steve je sreo divljeg vuka koji je pokušao da ga pojede, ali ga je jednom sočnom butnom kostiju pripitomio i nazvao Denis. Od tog trenutka bili su nerazdvojni. Zajedno su stvarali čuda, oblikovali svet po svome i ubrzo su im se pridružile sve životinje u miru. Vreme je letelo u građenju, istraživanju i otkrivanju, sve dok jednog dana Steve nije naišao na drevne ruševine. U savršeno postavljenom sanduku u tim ruševinama pojavio se novi portal. Ovaj je vodio u podzemni svet poznat kao Nether, mračnu, izopačenu dimenziju u kojoj kreativnost nije postojala. Bila je puna piglina, pohlepnih, nemilosrdnih svinjolikih stvorenja, a svi su služili moćnu čarobnicu po imenu Malgoja. Ta svinjska veštica je postala zla posle teškog detinjstva, želela je da bude igračica, ali su joj se sunarodnici podsmevali, čak ju je i otac izbacio iz kuće nazvavši je sramotom. Od tada je živela od čiste mržnje. Malgoša je bila opsednuta kockom stvaranja, želela je da je iskoristi da zavlada svim svetovima, ali je Steve, pametan i hrabar, uspeo da pobegne s orbom. Dao ga je Denisu sa jednom misijom, da ga vrati na zemlju i sakrije na mesto gde ga niko nikada neće naći. Denis je uspeo, prošao je kroz svetove i sakrio najmoćniji artefakt u postojanju ispod Steveovog vodenog kreveta. Dokle god je tamo, glavni svet je siguran. Godinama kasnije, upoznajemo Garretta Garrisona, mladog momka koji je promenio celu gaming scenu tako što je postao zvezda popularne arkadne igre. Imao je neverovatan talenat da baca đubre sa laserskom preciznošću, što mu je donelo nadimak čovek od đubreta. Postao je toliko poznat da je čak dobio milionski ugovor. Imao je sve, dok jednog dana nije dobio obaveštenje o iseljenju samo tako. Sudbina ga je povukla sa vrha pravo na dno. Sada je Garrett potpuno švorc, pa da švorc i očajnički želi povratak. Odlazi na aukciju nadajući se da će naći nešto što može preprodati za keš. Jedan od radnika mu dojavljuje za neki stari artefakt koji je navodno super vredan i radoznali Garrett kaže da će razmisliti o kupovini ako mu spuste cenu i dozvole da ga malo bolje pregleda. Aukcija počinje i nakon kratkog nadmetanja, Garrett odlazi kući sa misterioznim predmetom za $900, pristajući da ga otplati u roku od 6 meseci. Ali kad je otvorio kutiju, potpuno razočaranje, izgledalo je kao da je prazna. Frustriran i uveren da je prevaren, zalupio je poklopac, ne shvatajući da se kocka stvaranja nalazila pravo tu, na vidnom mestu. Zaslepljen razočaranjem, nije ni primetio da je neko u blizini čuo kako se žali da je potpuno bez para i rekao mu da je možda vreme da prestane da juri blago na sumnjivim aukcijama. U međuvremenu, upoznajemo Henrya i njegovu stariju sestru Natalie. Upravo su se preselili u grad nakon što im je majka preminula. Natalie, pokušavajući da stane na noge, prihvatila je skroman posao koji je pokrivao kiriju u njihovom novom stanu. Dočekala ih je Dawn, ljubazna agentkinja za nekretnine, koja ih je pozdravila toplim rečima i prijatnom energijom. Sledećeg jutra, Natalie je pripremila doručak za Henrya, picu koju je mogao podeliti sa novim školskim drugarima, čak mu je dala i parfem kao znak ljubavi, ali Henry, još uvek potresen zbog promena i tuge, jedva da se zahvalio i krenuo u školu. Na drugom kraju grada, Garrett je raščišćavao staru gvožđariju kada je Henry ušao. Dečak je, radoznao, ponudio parče pice u zamenu za neki savet. Garrett, koji je voleo sebe da naziva prodavac u igri života, rekao mu je da njegova mudrost košta $50 po satu. U šali, ipak mu je pružio nekoliko životnih istina. Prijatelji su kao slagalice. Ponekad imaš sve delove, a ponekad ti fali samo jedan da se osjećaš potpuno. Rekao mu je i, ne možeš biti tim ako si sam, ali ako imaš još jednog, možete pobediti sve.
Inspirisan, Henry je ostavio picu i otišao u školu. Tamo ga je dočekala direktorica, koja mu je predala bedž sa imenom. Tokom razgovora, nasumično mu je rekla da je njen brak već godinama mrtav, ali su ostali zajedno zbog ljubavi prema psima. Potom je ušao u učionicu gdje je učitelj, veoma sarkastičan, pričao učenicima koliko mrzi svoj život. Kako je čas počeo, započeli su grupni projekat. Henry je slučajno pogrešno postavio jedan deo i prototip raketnog ranca je poludeo. U tom trenutku, Natalie, koja je radila u blizini, našla se na pogrešnom mestu kada je uređaj udario u nju. Direktorica je pobesnela i zatražila da razgovara sa Henryjevim starateljem. U panici, Henry je pozvao Garretta i molio ga da se pretvara da mu je ujak. Čim je Garrett čuo da Henry ima $26 u kešu, odmah je pristao. Dok su pokušavali da objasne situaciju direktorici, Henry je ugledao čudnu kocku u pozadini Garrettove radnje i pitao ga šta je to. Garrett je slegnuo ramenima i rekao da je prodaje za $95, nije imao pojma šta ona radi, ali onda su, kopajući po kutijama, pronašli staro uputstvo. Jedno upozorenje se posebno isticalo ogromnim slovima: ni pod kakvim uslovima ne spajati orb i kristalnu kocku. Čak je pisalo: nikad, čak ni ako si Schwartz, ne otvaraj kocku samo zato što misliš da u njoj ima blago. Naravno, radoznali i potpuno ignorišući upozorenje, odluče da ipak ispitaju stvar. Upute se ka napuštenom rudniku da vide ima li ta stvar neku moć, ne znajući da upravo počinju avanturu koja će im zauvek promeniti živote. U međuvremenu, Natalie je primetila da Henry nije kod kuće. Zabrinuta i bez drugog izbora, pozvala je agentkinju Dawn. Koristeći aplikaciju za praćenje, Dawn ga je locirala, bio je u napuštenom rudniku. Bez gubljenja vremena, odmah su se uputile da ga pronađu. Kada su stigle, ugledale su nešto ludo i ozbiljno opasno. Misteriozna kocka je svetlela, ispuštajući čudnu energiju koja je privlačila Henrya. Bez razmišljanja, svi su ga zgrabili i jedan po jedan bili uvučeni u vrtlog koji ih je preneo pravo u nadsvet. Zapanjeni novim univerzumom, Garrett se ponosno predstavio kao gaming legenda iz 89. Ubrzo nakon toga, naišli su na čuvenu roze ovcu koja ih je radoznalo posmatrala. Ali nisu bili sami. Jedan seljak koji je video otvaranje portala rešio je da ih prati, prešavši u zemlju i započevši divlju novu vezu između svetova. U međuvremenu, duboko u mračnom i praznom nederu, piglini su bili potpuno iscrpljeni od kopanja i nepronalaženja zlata. Malgoša je ponovo bila u naletu besa, preteći im nečim gorim od smrti. Ako uskoro ne nađu zlato, pretvorit će ih u sočno pečenje. Baš tada primila je signal. Portal orba je počeo ponovo da se aktivira. Požurila je da se suoči sa Steveom, koji joj još uvijek bio zarobljenik. Znala je da je on taj koji je ukrao orb. Bez velike drame, pustila ga je, ali pod jednim brutalnim uslovom. Ako želi da spasi svog voljenog vuka Denisa, mora da je vrati ono što je pripada u nadsvetu. Garrett se trudio previše da impresionira roze ovcu, moleći je da mu da misije u potrazi za zlatom. Prošlo je neko vreme, ništa se nije dešavalo, sve dok nijotkuda nije naleteo Denis, pustio strahovit urlik i naterao ovcu da se povuče. Ceo prostor je utihnuo, ali tišina nije dugo trajala, jezivi zvuci su počeli da se dižu, i lovački skeleti, ogromni pauci, zombiji i kriperi počeli su da izlaze iz senki napadajući iz sve snage, dok su svi bežali za život. Henry se nije ukočio, koristio je pamet i počeo da gradi blokovima, praveći odbranu da zaštiti ostale. Garrett se sakrio dok kriper nije eksplodirao pored njega, ostavljajući ga ošamućenog. Njegov vrisak je odao njegovu poziciju i zombiji su ga opkolili. U haosu, roze ovca je također zarobljena, ali na vreme je stigla ostatak ekipe da pomogne Garrettu. Borba je bila žestoka sve dok se, nijotkuda, nije pojavio Steve kao pravi heroj sa ludim veštinama, pobio je sve neprijatelje, ostavivši sve bez teksta. Tada je sunce počelo da izlazi i kao po pravilu, zombiji su počeli da gore na jutarnjem svetlu. Steve im je rekao da je tu zbog orba dominacije, ponudio im je dogovor. Pomoći će im da se vrate na zemlju, ali će u zamenu zadržati orb. Bez kristalne kocke nije bilo načina da se bezbedno vrate, pa će morati ili da je povrate ili da pronađu jedini drugi način. U međuvremenu, seljak koji je prošao kroz portal bio je udario džip direktorke škole. Vozila je rasejano, posramljena i uplašena od tužbe, pa je brzo pokušala da deluje ležerno nudeći mu večeru i rekavši: svi pokušavaju da me tuže ovih dana, ali ti mi deluješ kao razuman čovek. Dok su deca nastavljala svoju avanturu, grupa je stigla u mirno selo, dom radoznalih i prijateljskih seljaka. Tamo su upoznali i neke nove likove, legendarnu svinju, mudru lamu i ogromnog gvozdenog golema koji je čuvao selo časno i snažno. Da se okrepe, svi su seli na zajednički ručak pečeno pile. Steve, uvek oprezan, upozorio je da je pile pečeno iznad lave i da je i dalje užareno. Ali Garrett, suviše ponosan da pokaže slabost, ignorisao je upozorenje, otkinuo ogroman zalogaj i pregrmeo bol samo da ne ispadne kukavica pred svima.
U nederu, Malgoša je poludela od frustracije zbog stalnih neuspeha. Pozvala je najmoćnijeg generala svoje vojske Changusa, najjačeg ironično najljubaznijeg piglina od svih i rekla mu da 4 stranca, koje je nazivala okruglašima, imaju orb. Poslala ga je u misiju da ga vrati. Dala mu je i posebnu Neterovu bobicu Amailiju koja je trebalo da spreči njega i njegove trupe da se pretvore u zombi slaninu na putu i naredila, bez više glupiranja, donesi orb, po svaku cenu. U međuvremenu, u nadsvetu, grupa je nastavila put ka legendarnoj vili. Uz put su dobili pristup Steveovom inventaru magičnom prostoru punom alata, sprava i svakojakih cool stvari. Tu su pronašli Ender biser, epski predmet koji omogućava teleportaciju gde god da ga baciš. Naravno, Garrett je odmah morao da ga iskoristi, ne shvatajući da je to bio posljednji koji su imali. Kasnije, Steve im je pokazao kako se prave alati od materijala iz sveta. Inspirisan, Garrett je napravio svoje oružje pomalo glomazno, ali je služilo dok je Henry, s druge strane, spojio nasumične stvarčice iz stvarnog sveta sa Minecraft opremom i nekako napravio nešto iznenađujuće korisno. Nakon toga, Garrett je odvojio Steva za razgovor. Priznao mu je da je pročitao poruku sakrivenu u orbu i direktno ga pitao za blago o kome se šapuće. Steve je bio iskren da, imao je dijamante, ali duboko u rudnicima, daleko od vile. Doći do njih bilo bi vrlo rizično, ali Garrett nije trepnuo, pogledao ga je pravo u oči i rekao, bez dijamanata nema orba. I tako su krenuli ka rudnicima. Upravo kada su se spremali za polazak bum, pojavili su se piglini. General Changus se učtivo predstavio Steveu, ali tonom koji je jasno govorio, mogao bih te ubiti u trenu. Kao i uvek, Steve je pokušao da preuzme kontrolu, ali Garrett, malo ljubomoran i željan pažnje, uleteo je sa svojim smešnim oružjem napravljenim u domaćoj radinosti. Jurnuo je na Changusa i potpuno promašio, udario je Steva umesto njega. Changus nije osetio ni ogrebotinu. Zavladala je panika i svi su se razišli po bojištu. Natalie i Dawn su završile u jednoj grupi, a Garrett i Henry u drugoj. Pre nego što su se razdvojili, dogovorili su se da se sretnu kod vile kako bi zajedno pobedli. Steve je podelio posebna krila za letenje, ali imao je samo 2 para, pa je iznenada skočio na Garretta i odleteo s njim. Usledila je prava vazdušna potera. Prolazili su kroz zidove, izbegavali oštre napade, pravili lude akrobacije dok su pokušavali da pobegnu od piglinske vojske. U jednom trenutku proleteli su iznad polja punih uspavanih panda, koje nisu imale pojma o haosu iznad njih. Na kraju, Garrett i Steve su aktivirali režim vodenog sletanja, pljusnuli u jezero i izvukli se bez ogrebotine. Nazad na zemlji, direktorica škole je uživala u iznenadnom sastanku sa seljakom kog je udarila džipom. Tokom večere, priznala je da se upravo razvela i rekla da njen bivši muž jednostavno nije imao ličnost. U međuvremenu, u nadsvetu, Steve se otvorio i ispričao više o Malgoši. Nekad davno, sanjala je da postane svetska igračica, njeni pokreti su bili glatki, stilski i daleko ispred ukočenih tradicija Nedera, ali je njen otac izbacio iz kuće, posramljen njenom strašću. Od tada je zauvek odbacila lepotu i kreativnost. Sada, ako dođe do orba, uništit će nadsvet zajedno sa svim njegovim nevinim stvorenjima. Ali Steve je bio rastrzan. Trebao mu je orb da bi spasao svog voljenog vuka Denisa, koji je i dalje bio talac u Nederu. Malgoša je bila besna, Changus je podbacio, a strpljenje je nestalo, pa je pustila svoje krajnje oružje, veliku svinju, ogromnu zver koju su upravo ugradili mozak. Probudila se u slepom besu i, bez imalo oklevanja, smrskala generala Changusa, a onda je, dubokim, grmljavinskim glasom, Malgoša izdala svoju prvu naredbu, donesi mi orb. U međuvremenu, devojke Natalie i agentkinja za nekretnine Dawn neočekivano nailaze na nikog drugog do Denisa, legendarnog vuka od Steva. Kada ga prepozna, Dawn mu lukavo ponudi kost kako bi stekla njegovo poverenje. Vuk, dirnut gestom, dozvoljava im da mu priđu bliže, znajući da pripada Steveu, pa reše da ga prate u nadi da će ih odvesti pravo do ostatka ekipe. Pod zemljom, momci konačno stižu do dubina gde se nalaze dragoceni dijamanti, ali onda Steve, sa svojim oštrim rudarskim nosom, oseti nešto smrdljivo, miris koji dobro poznaje. Nesumnjivi smrad podzemne gljive, što može da znači samo jedno, velika svinja je tu. Steve ne gubi vreme, kaže ostalima da je napred bezbedna soba. Uskaču u rudarska kolica i kreću punom brzinom, ali baš kada im je najpotrebnije, redstone koji napaja šine prestaje da radi. Kolica škripe i zaustavljaju se tačno ispred njihove farme kripera i baš kad pomisle da ne može gore, pojavljuje se velika svinja Riče, penise, besna i bez izlaza. Steve i Garrett donose rizičnu odluku, aktiviraju sve kripere. Bum, masivna eksplozija potresa rudnik, zemlja se trese. Kroz dim i ruševine izlaze živi, ali pretrpljeni. Napetost raste kada Henry puca na Garretta, besan što su izgubili dijamante. Garrett, ogorčen i izmoren, hladno mu odgovara.
ti ne razumeš, ti si klinac, a meni ti dijamanti znače sve, jedini način da ne budem više siromašan. Henry ga gleda pravo u oči i kaže, jesam klinac, ali nisi sam. Ja sam ti prijatelj. Gareth utihne, dirnut njegovim rečima. Nešto se menja, rađa se nova veza. Zajedno počinju da planiraju pljačku vile. Prema Steveu, mesto ima 3 nivoa. Prizemlje čuvaju borbeno uvežbani seljani čvrsti, disciplinovani, bez kompromisa. Drugi sprat kontrolišu evokeri mračni magovi koji prizivaju noćne more, a na vrhu je kristal Endermana, koji čuva sam Enderman, ubica koji te može uništiti samo jednim pogledom. Pre nego što krenu u akciju, seljani zasedaju odrasle i vuku ih u podzemni borilački klub, onaj bez pravila, gde su borbe brutalne. Steve, sakriven u senci, ostaje neprimećen, dok Garetha guraju u ring. Njegov protivnik je mali zombi na krvoločnoj kokoški, deluje smešno, ali se bori kao demon. U međuvremenu, Henry se uspeo do trezora na 3. spratu. Soba je mračna i zlokobna, a tamo ga čeka Enderman, bez izlaza. Henry čvrsto drži svoj dijamantski mač i kreće u napad. Bitka je divlja, ali uz hrabrost i veštinu, Henry pobeđuje i osvaja nagradu. Sferu teleportacije, mistični predmet koji mu omogućava da momentalno skače kroz svet, a možda čak i dalje. Nakon što izađu iz vile, iscrpljeni ali blizu završetka misije, grupa nailazi na svoju najveću noćnu moru. Malgosa, svinjska veštica, pratila ih je zahvaljujući magičnom mirisu sfere. Sa zlobnim osmehom, otima kocku stvaranja i kristal Endermana bez borbe, bez upozorenja, puna samopouzdanja i nestaje u senci nedra kao da je već pobedila. Slomljeni, Steve i Henry pokušavaju da pobegnu, znajući da nema načina da povrate artefakte, ali Gareth stoji nepomično, gleda pravo ispred sebe, oči mu gore od prkosa i kaže, ako već padam, padam u stilu. Podiže ruke i viče, vreme je za heavy metal, i aktivira masivnu eksploziju, poslednju žrtvu da spreči Malgosu da ih sve u tom trenutku uništi. Udarni talas razbacuje sve. Dečaci, povređeni i polusvesni, padaju među ruševine. Nekoliko trenutaka kasnije, Dennis pronalazi Steva i gura ga da se probudi. Steve polako ustaje, dok u daljini Henry počinje da se mrda, boli ga, ali je živ. U središtu razaranja, primećuju čudnu malu građevinu, udobnu kuću u obliku pečurke koju je Dawn izgradila kao brzo sklonište. Ponovo ujedinjeni sa Natalie i Dawn, grupa shvata koliko je situacija ozbiljna. Tama se širi svetom, a Malgosina moć guta sve. Vreme je za Garetha, za svet, za sve što su prošli. Odlučuju da se bore. Počinju da kovaju nove alate, snažnije i pametnije, a Henry, držeći sferu teleportacije, izlaže plan. Modifikuje gvozdene goleme, nadograđuje ih modulima za super brzinu. Sada imaju vojsku razjarenih metalnih džinova spremnih za bitku sa hordom Nedera. Malgosa ih vidi i smeje se. Golemi ne napadaju ako nisu isprovocirani, ali jedan nepromišljeni mali piglin zadaje prvi udarac i to je dovoljno, golemi polude i rat počinje. Besna, Malgosa pušta svoje najsmrtonosnije oružje, veliku svinju, ali nije očekivala ovo. Heroji su izgradili svog krajnjeg golema, još većeg i jačeg od tajne legure. Dve zveri se sudaraju u grmljavinskom obračunu koji potresa čitav svet. U međuvremenu, Steve se suočava sa Malgosom, oklopljen od glave do pete ručno klesanim dijamantskim pločama i sa ogromnim dijamantskim mačem. Izgleda kao legenda, ali Malgosa se ne povlači, znajući da njena mračna magija nadjačava svaku oštricu. Na drugom kraju bojišta, Henry se bori da stigne do sfere dominacije, dok Natalie ostaje sama. Baš kad se velika svinja oslobađa iz borbe sa golemom, kreće pravo na nju, a ona nema kuda. Ali pre nego što se desi najgore, začuje se glas. Dawn stoji visoko na brdu, okružena čoporom divljih vukova. Nekako ih je pripitomila i ujedinila. Jednim oštrim zviždukom naređuje napad i vukovi skaču na veliku svinju, započinjući divlju, primitivnu borbu. Onda, usred haosa, velika svinja, besna od gneva, ispaljuje smrtonosni zrak pravo u Henrya, pogađa ga, on pada, a bojište utihne. Svi se smrzavaju, sve dok iz dima i plamena neizroni Gareth uzdiže se iz pepela kao Feniks, juri napred, hvata Henrya i izvlači ga na sigurno sa posljednjim snagama koje im preostaju. Heroji se ponovo okupljaju, razaraju Malgosine mračne mašine i bacaju sferu dominacije u ponor. Iznenada, svetlost počinje ponovo da sija, svet počinje da diše, ravnoteža se vraća, ali baš u trenutku kada sfera pada, velika svinja je hvata. Sva nada deluje izgubljeno, sve dok krajnji golem ne oslobodi razarajući konačni udarac, obara zver i povraća sferu jednom zauvek. Sa sferom ponovo u svojim rukama, vreme je za konačni obračun. Steve izlazi pred Malgoju, ona je slaba, okružena, poražena i on je gleda pravo u oči i kaže, gotovo je, izgubila si. Ali čak i tada pokušava 3 puta da ga prevari. Svaki put kreće s nožem i svaki put je on blokira. Steve zna da je borba završena, ali umesto da je dokrajči, on odlazi, ostavljajući je živu da
da živi sa sramotom svog poraza. Sa pretnjom konačno neutralizovanom, Steve se oprašta od ekipe, okreće se Henryu i nudi mu mesto u svetu, šansu da ostane i započne novi život, ali Henry se samo nasmeši i odmahuje glavom, govoreći da se vraća kući. Steve poštuje njegovu odluku, ponovo se sreće sa svojim vernim vukom Denisom i onda iznenađuje sve kada klekne pored Denisa i preda povodac Dawn, govoreći: njemu treba miran život, kao i tebi. Potom grli Gareta, nazivajući ga pravim prijateljem i hrabrim ratnikom, i zahvaljuje se Natalie i Dawn na njihovoj hrabrosti. Gleda ih kako jedan po jedan ulaze u portal, i baš kada je trebalo da se vrati svom tihom životu u svetu, Steve zastaje, pogleda okolo, razmisli na trenutak i s novom odlučnošću ulazi u portal ka zemlji. Nekoliko dana kasnije, sve se promenilo. Garet je potpuno napredovao, njegova radnja je sada hit mesto, a on je majstor za posao i gaming. Zajedno sa ekipom, lansirali su potpuno novu video igru zasnovanu na svojoj divljoj avanturi. Život ne može biti bolji. Dawn je napustila nekretnine i živi za avanture, a sada sa Denisom pored sebe, donosi žurku gde god da ode, baš kao što kaže njen novi slogan. Natalie je otvorila svoju školu samoodbrane, sada je lokalni heroj, ikona zajednice, a Henry je konačno osposobio svoj jetpack, leti nebom i živi svoj san. I tu se ova priča završava, ili možda ne. Kreće scena posle odjava. Ispostavlja se da se ljubav rodila između seljaka i direktorke škole. On sada tečno govori ljudski, a ona je naučila seljanski. Još od one divlje noći kada su se upoznali, imao je samo jednu misao, hvata je za ruku, kleči na jedno koleno i postavlja pitanje: zaprosi je. I tako se priča završava.